Pozdrav ljudi, završava se 2021. godina. Rekao bi, fantastična godina za naš fudbal. U narednih par minuta ćemo se osvrnuti na to šta je bilo najzanimljivije u ovoj godini i da vidimo ko po vašem i po nekom drugom mišljenju ima najviše najboljih, Zvezda ili Partizan. Idemo polako. I pozdrav ljudi, moje ime je Marko. Vi koji me dugo pratite znate da sam se ovde tokom cele godine bavio gotovo isključivo domaćim fudbalom. Pratili smo Crvenu zvezdu i Partizan kroz Evropu. Naravno, reprezentacija je bila u punom centru pažnje i povremeno smo se osvrtali na Super ligu Srbije. Koliko ste slučajno novi, ova tema vam je zanimljiva, subscribe, zvonce kako biste pratili ovaj kanal. A sada idemo da vidimo šta je to bilo najzanimljivije u ovoj godini. I u prvom delu naše lige možemo reći da je Zvezda bila dominantna. Posle 14 godina osvojena je dupla kruna. Deki je uspeo da privede tu sezonu kraju, bio onaj zanimljiv dvomet sa Milanom kada je zaista delovalo da Zvezda ima evropski kvalitet, međutim malo je zaista nedostajalo da se preskoči ta stepenica. Svakako zaokružena priča gde smo mogli već slobodno da kažemo da je Crvena zvezda postala jedan evropski tim. Sa druge strane Partizan se gradio, Stanojević je odradio polusezonu, druga polusezona je bila bolja, međutim nije bilo dovoljno snage, uigranosti, pa možemo slobodno reći i dužine klupe, odnosno da kažemo tog nekog kvaliteta da bi se osvojila titula, pa je Stanojević poražen, odnosno Partizan u finalu kupa na penale. Međutim, dolazi onda polusezona. Nešto zaista fantastično, prelazni rok koji je doveo neke fantastične igrače. Zvezda je pre svega dovela Dragovića, što je za mene bilo veoma ozbiljan potez i bukvalno nisam verovao da Dragović može doći u Crvenu zvezdu dok ga nisam video u dresu. Čak sam tako i pisao. Kad ga vidim u dresu, tada ću verovati da će stići u Crvenu zvezdu. Crveno-beli su iskoristili priliku što on obožava Crvenu zvezdu, što je obećao svom dedi da će nastupiti u crveno-belom dresu. Na kraju on potpisao za Zvezdu, a pored njega u Partizan stiže Ricardo Gomes. Igrač za kojeg sam ja rekao, ajmo jedan mali znak pitanja da vidimo šta on može da uradi, jer dolazi sa istoka. Znamo da igrači tamo ne idu da bi napredovali, nego odeš da uzmeš malo love, da se opustiš, da se skineš sa pritiska rezultata, ali međutim momak se vratio bolji nego ikada i toliko je bio dobar da je bukvalno cela ekipa Partizana radila za njega. Stanojević je napravio sistem oko jednog sjajnog napadača koji imao fantastičan učinak, pored toga izvlačio se, asistirao, odnosno ajde kažemo gradio napade i zaista obeležio napad crno-belih. Odmah da kažemo da su upravo ta dva igrača izabrana za najbolje. U glasanju raznih novinara, redakcija i ljudi koji prate fudbal kroz Instagram ili YouTube, u opisu imate sve ljude koji su glasali, došli smo do najboljih. Dragović je proglašen za najboljeg defanzivca u Super ligi Srbije. Ispred Vujačića, rekao bi zasluženo. Da, Vujačić je svakako kada uzmemo celu kalendarsku godinu, što je bio cilj, bio najbolji, odnosno da kažemo odigrao je najviše utakmica, međutim Dragović je za polusezonu ostavio neverovatan utisak. Videlo se da u Evropi pravi razliku, da je to zaista onaj ekstremno kvalitetan igrač i svakako tim nekim suvim kvalitetom zaslužio ipak titulu najboljeg u Srbiji. Sa druge strane, Gomes ne treba puno trošiti reči. Mislim da svega 2 glasa nije dobio, gotovo svi su glasali za njega. Jednostavno, momak je kada su napadači u pitanju toliko bio dominantan da mu niko drugi nije mogao ni prići blizu. Svakako, Partizan bez njega ne izgleda isto, tako da je apsolutno dobio tu zasluženu nagradu za najboljeg napadača u Srbiji. Krenule su kvalifikacije za Evropu. Čukarički Vojvodina su odradili ok posao. Prošli su jednu grupnu fazu, prošli su Peneveziš i Sumgajit, dok su Lask i Hamarbi ipak bili preveliki zalogaj. Sve o svemu, ovo su timovi koji će se boriti za 3. mesto, koje će one tamo sezone biti jako bitno jer izlazi u Evropu, ali su svakako i Čuka i Voša pokazali da mogu više. Čuka je promenila trenera, došao je Đorđević, mislim da je tu i bio najveći problem u kvalitetu, uigravanje, novi sistem, pa otud možda Voša nije uspela više da uradi u Evropi. Sa druge strane, pomalo nesrećno je Čukarički ispao od Hamarbija, obzirom da je imao jako dobar rezultat iz prve utakmice, ali onda na kraju je došlo do pada u igri i onda su i oni promenili trenera, pa tako da je Saša Ilić preuzeo Čukarički, koji po meni definitivno 3. klub u Srbiji. Čuka je tu TSC ove sezone svakako podbacio, nisu odradili neke dobre stvari, doveli su Mladena Krstajića, što mislim da nije baš bio dobar potez, ali dobro, to je bila njihova stvar, videlo se na kraju da prevremeno su ga i otpustili, čak možda su mogli dati malo više prilike, ali dobro. Da se vratimo na Crvenu zvezdu i Partizan.
Partizan je fantastično krenuo sezonu. U Evropi su dobili gotovo najteže protivnike u svim delovima žreba. Ali, bez obzira na to, ekipa Aleksandra Stanojevića igrala stabilno, prolazila je jednog po jednog rivala, videli smo koliko je ruski Soči bio zahtevan protivnik, bilo je teško boriti se sa njima, gotovo da je Partizan je bio na moment da će ispasti, međutim gol Šćekića u 89. minutu, ako se ne varam, produžeci i onda prolaz dalje su jednostavno ispalili Partizan do Lige konferencije koje su na kraju preko Santa Clara i došli do tog takmičenja. Sa druge strane, Zvezda je krenula lagano. Nije bilo baš sjajno, dosta se mučila Zvezda, došao je onaj šerif kvalifikacije za Ligu šampiona kada je delovalo da Zvezda ima prolaz do Dinama hrvatskog tima i da će da puca u tom dvomeču, međutim šerif je nadigrao Zvezdu jednom taktičkom, tvrdom igrom na polu kontre uspeo, bukvalno kažemo iz vazduha da pobedi Zvezdu, jer ja mislim taj gol iz kornera ipak odlučio prolazak dalje, a na kraju se ispostavilo da je taj klub pobedio i Real Madrid. Pa zato moramo ipak da stavimo znak upitnika da li je to bio kiks Crvene Zvezde ili je jednostavno Zvezda naletela na mnogo jačeg protivnika. Bilo kako bilo, u ligi se videlo da je Partizan u boljoj formi, kao što sam i rekao. Oni su dobre i jake protivnike prolazili, Zvezda se sa nešto slabijim mučila, na kraju stigla do Liga Evrope, ali se i u ligi primetilo da Partizan igra mnogo bolje, polusezonu su završili sa najboljom odbranom i najboljim napadom, što jasno govori da su bili najbolji u ovoj polusezoni, dok se Zvezda mučila 2 puta protiv Radnika, gubila bodove i na kraju završila sa 5 bodova manje iza Partizana. Zanimljivo prvenstvo, nikad bolje, mislim da smo dobili ono što nam je nedostajalo, neizvesnost, dobili smo neke dobre derbije, čak i neke dobre utakmice gde se Zvezda sa Radnikom dosta mučila. Partizan je u Nišu imao jednu jako tešku utakmicu koju je uspeo na kraju da dobije i zaista možemo da kažemo da nam je liga došla na neki nivo. Sada kada pričamo koji je to nivo, to je nivo 11. mesta u Evropi. Ljudi, to je veliko. Sav taj bodovni saldo na kraju je uticao da velika većina ipak da prednost Aleksandru Stanojeviću za najboljeg trenera u Superligi Srbije. Stanojević pobedio bukvalno za samo 2 glasa, ali mislim da je on dobio prednost ispred Dejana Stankovića zato što je uspeo da ostane tu i Dejan Stanković kada je Evropa u pitanju, odnosno da prezimi, završio ispred Dejana Stankovića u ligi i što je možda najbitnije, to je uradio sa manje resursa. Svakako da svaki trener Crvene Zvezde ima više igrača na raspolaganju, ima jači budžet i jednostavno ima mnogo više potencijala da bude prvi, a mimo toga Stanojević je sa kratkim rosterom uspeo da zadrži prvo mesto. Sada, kada pričamo o Evropi, odnosno o grupnoj fazi Liga konferencije i Liga Evrope, možemo reći da je Stanojević, odnosno Partizan, da su dobili jednu laganiju grupu, ali na kraju ipak nisu uspeli tako lako da prođu dalje. Ok, bilo je problema sa Belgijancima, međutim, protiv Levadi je jedan problem, pa na kraju protiv Anortozisa samo, kažem, nerešeno, dovoljno za prolaz dalje, ali osjećam da su navijači stavili jedan pritisak na Stanojevića i ocenili tu grupnu fazu Liga Evrope kao neuspešnu. Iz mog ugla potpuno uspešna. Cilj je bio da se izađe iz te grupe, izašlo se iz grupe. Sada, da li se izašlo sa brojem bodova koji smo očekivali? Ne, nije. Razlog je više nego jednostavan. Kao što sam i malo pre napomenuo, kratak roster. Tačno se osjetilo i u ligi i pogotovo u Evropi da pada koncentracija, da pada nivo kvaliteta, jer jednostavno bilo je teško odigrati toliki broj mečeva sa toliko igrača, došle su i povrede, pa je jednostavno bilo jasno da Stanojević više nema sva svoja oružja u arsenalu. Neki su van stroja, neki su ostali bez municije i bukvalno polusezona je došla u pravi čas. Da je bilo još jedan meč u Evropi, još 2-3 meča u ligi, pitanje je kako bi Partizan završio. Ovako, Stanojeviću ostaje da ponese titulu najboljeg trenera Srbije i da pripremi ekipu za naredni period. Sa druge strane, Crvena Zvezda prva u grupi sa Bragom, Midtjyllandom i Ludogorecom. Da, jeste to na papiru delovala lakše, jedna od lakših, ako ne i najlakša grupa za Crvenu Zvezdu, međutim, nikako ne laka. Danci znamo koliko su nezgodni, dobro organizovani. Bugari je ekipa koju se puno ulaže, koja je već godinama apsolutni kralj Bugarske lige i jedna Braga koja dolazi iz ozbiljne lige, uvek je u samom vrhu, ima neke neverovatne igrače i svakako je bila apsolutni favorit u toj grupi. Zvezda igrala dobro, bilo je uspona i padova, na momente je delovalo da ne postoji timskog duha u timu Dejana Stankovića, pogotovo u dvomeču protiv Danaca, međutim na kraju prvo mesto u toj grupi. Izlazak kao prvi, Zvezda je došla do 35. mesta, napravila fantastičan rezultat i jednostavno zaokružila jednu, pa rekao bi kao i Partizan, dobru sezonu. Postoje neka pitanja, postoje neke stvari
za koje možemo da kažemo da nismo zadovoljni, ali generalno odlična polusezona za Crvenu zvezdu. U grupnoj fazi Liga Evrope rekao bi da je Ivanić bio najbolji igrač Crvene zvezde. Kada Kataju nije išlo, kada je bio povređen, kada nije bilo Bena, kada novodošli napadači nisu radili svoj posao, Ivanić je bio tu da drži sredinu terena, da postigne golove koji su donosili 3 boda i na kraju on je taj koji je izabran za najboljeg igrača u Superligi Srbije za 2021. godinu. Rekao bi potpuno zasluženo. U ligi gotovo da nije propustio meč. Igra konstantno, 90 minuta gotovo redovno, uvek je jedan od boljih i svakako da je potpuno bez konkurencije najbolji vezni igrač naše lige. A šta reći za reprezentaciju? Došao je Dragan Stojković Piksi. Svi smo odmah imali ozbiljno očekivanje od njega. Krenule su kvalifikacije za svetsko prvenstvo koje su morale da se odigraju u samo godinu dana. Ništa teže u ovoj situaciji kada su fudbaleri potpuno preopterećeni. Međutim, Piksi je od starta krenuo opasno. Igrao je sa puno samopouzdanja, napadački. Napadali smo sa 4 igrača protivničku liniju. Nismo se bojali ni Portugala, niti jedne druge ekipe, da li igrali na svom ili protivničkom terenu. Bilo je jasno da njega ne zanima da li neki igrač u klubu igra ili ne. Jednostavno, sve što ga je zanimalo jeste da njegov tim izađe na teren i ostavi svoje srce, da da svoj maksimum pa da sačeka da vidi koje će rezultati biti. Hrabrost i zalaganje je nagrađeno. Plasirali smo se u Katar kao prvi u grupi sa 6 pobjeda i 2 nerešene, zaista fantastično. Davali smo puno golova, ali i primali, jednostavno takav nam je stil igre i na kraju kada se sve podvuče, drugo svetsko prvenstvo za Srbiju i 25. mesto na FIFA-inoj rang listi koje će biti jako bitno kada se bude određivao žreb, odnosno kada budemo gledali u kom ćemo šeširu biti. Piksi je pozvao 31 igrača. Imali smo 55% u proseku posed lopte u kvalifikacijama. Oko 19 puta šutirali na protivnički gol i jednostavno postavljali golove i glavom, levom, desnom nogom, iz 16-terca, van 16-terca. Raznovrsno smo igrali zaista, imamo jednu od najskupljih reprezentacija i zaista smo postavili neke standarde gde možemo da kažemo da, to je naša reprezentacija. Zaista je sjajno biti navijač tog tima i zaista je fantastično gledati te mečeve. I kada zaokružimo godinu, šta možemo da kažemo? Srbija 23. na FIFA-inoj rang listi. Naša liga 11. u Evropi. Svima vama postavljam pitanje, u čemu smo mi to 11. u Evropi? Po čemu? Da li po financijama? Da ne idemo u politiku ili tako negde drugo? Zaista je ovo fantastičan uspeh. Zvezda je 35. Partizan 66. I jedan i drugi klub beleže svoje najslavnije rezultate, sjajne dane. Prodaju se mladi igrači. Ok, ima zaista problema. Neću da kažem da je naš fudbal fantastičan i savršen. Daleko od toga. Puno je problema. Međutim, rezultati su tu. Imamo priliku da uživamo. Imamo priliku da gledamo sjajne mečeve, da gledamo neke dobre strance, dobre domaće igrače u našoj ligi i zaista se nadam da će se ovaj trend nastaviti. Ukoliko budemo zadržali ovaj nivo rezultata, ukoliko budemo imali sve kvalitetnije ljude u fudbalu, možemo očekivati da kroz 5, možda 10 godina rešimo i neke ključne probleme u našoj ligi. Pre svega, hvala vam puno što ste bili uz srpski fudbal u ovoj 2021. godini. Hvala što ste pratili kanal, jer zaista je bilo nekih sjajnih momenata, emisija kada smo se i svađali u komentarima, kada smo pisali sve i svašta i pljuvali i radovali se. Hvala Bogu, mnogo više radovali se i da je zaista ova godina bila fantastična. Hvala vam puno, nemojte se večeras puno napiti, pa se vidimo sledeće godine. Srećna nova godina svima i vidimo se. Pozdrav ljudi!